Nalazimo se u Vidovoj akademiji, u Vidovu, jel da? Gde se evo svake godine za Vidovdan, a po meni je Vidovdan 21. ili 2. a ne 28. se održava neka tema u kojoj se uglavnom raspravlja o ovim našim autohtonističkim temama. Ove godine sam odlučio da ta akademija bude 20. juna, zato što je nedelja, da bi moglo što više ljudi da se okupi i da čuje i da kaže šta misli o onome što ćemo pričati, a tema je Basarino silovanje Desanke Maksimović. Akademija je jedan od načina da se bar jednom godišnje ovde okupimo. Evo, ima okupljanja i u Rtnju, bit će ih i na drugim mestima, u Rekovcu. Važno da ih je što više i da su što češće i da se polako uvećava ta kritična masa autohtonaca. Evo, toliko za ovu priliku mogu da vam kažem. Pozivam vas 20. juna i vas i sve koji ovo gledaju da tada dođu. Počinje sastanak u podne.